Početkom ove godine sam se napravio pametan i odlučio da otvorim novi Discord server, koji mi se toliko obio u glavu na načine koje ne možete ni da zamislite. Od onih klasičnih NPC-eva koje mrzi pravila da pročitaju do likova koji su skamovali drugi za više stotina eura. Kao i sve, počelo je sa vizijom, mojom ženom da napravim alternativni način tradovanja mangi, jer su ljudi koje sam video na kupujem prodajem prilično nenormalni, a i ovaj region baš nema takvu zajednicu. Server manga za mene Exe je lepo napredovao, bilo je dosta gotivnih ljudi i kako je dolazilo više ljudi, tako su se otkrivale nove metode za kupovinu i prodaju mangi. Od čega je najbitnija VPN metoda? Za one koji ne znaju, VPN je program koji vam omogućava da promenite vašu virtualnu IP adresu, znači ako ste IP banovani u Minecraftu, kliknete na Japan i sad opet možete da uđete na server jer se računa kao da igrate iz Japana. Ali ono što su ljudi na manga serveru radili je bilo pet puta luđe. Naime, ako uđete na Book Depository, glavni sajt za kupovinu stranih mangi, i promijenite vašu virtualnu adresu na englesku ili pak Rusiju, dobit ćete mnogo bolje cene za većinu mangi. Tako se shvatilo kako manga shopovi i ljudi koji prodaju mangi na kupujem prodajem ostvare svoj profit. Tako što umjesto 10 dolara za mangu, plate samo 6. I to su prodali za recimo 20% veću cenu od običe, znači 12 dolara. Ok, profit. Ali ovi skameri neka stvarno nemaju meru, gde naplate produkt čak i 3 puta skuplje. Naravno, postoji oni koji misle da će prodati Darkwood mange po ceni duplo većoj od one u prodavnici. Ljudi koji kupuju od ovih ljudi mange ili su neupućeni do jaja i stvarno ne znaju kakve su cene inače, ili su klinci koji nemaju karticu i ne mogu drugačije da uzmu mangu na engleskom. Naravno, postoji i oni kojima cena nije problem, ali to je manjina da se razumemo. Što se tiče ljudi na Discordu, oni zaista dolaze u svim bojama i oblicima, ali nijedan nije blizu jadan kao Miksa. Dopustite mi da objasnim. Preprodava mi je klasičan način zarade za ljude na kupujem prodajem. Znači oni kupe proizvod po cijeni u prodavnici ili su dobili bolju ponudu i oni će vam naplatiti veću cijenu od obične kako bi zaradili. Ne mora da znači da je ovo nužno loša stvar ako je cijena recimo nekoj granici normale. E pa, ovaj Miksa je u početku lupao 2-3 puta veće cene od običnih, ako bi recimo normalna manga bila 10 dolara, ovaj bi je prodao za 30. Vremenom su ljudi shvatili da koristi VPN metodu za kupovinu o kojoj smo pričali i više nisu kupovali od njega. Neverovatno, ali onda spustio cenu sa 30 dolara na 10 i 15 dolara, što je opet puno, ali bliže je to nekoj normalnoj ceni i sa njom su se neki slagali. Dobro, ali kako je to moguće? Ako preprodaje, kako bi mu ovakva situacija bila isplativa? I da koristi VPN metodu za Book Depository, opet stvar nije bila toliko isplativa jer je nemoguće da nađeš svaku mangu povoljno i da je prodaš za relativno okej cenu. Ono što ljudi ne znaju, da nikada veći profit nije imao nego sa ovom novom metodom. Reč o nečemu kompletno novom. Istina je da on nije skamovao samo svoje kupce, nego i ljude od kojih je nabavljao mange. Uzimao ih je sve za džabe. Kurac! Sve do poslednje. I ovo ne bih znao da se nije hvalio time, ali opet nije rekao šta je konkretno u pitanju. Imao sam jednu teoriju vezano za to, proverio je, ispostavila se tačnom. Mangi koje ima i koje prodaje, sve ih je nabavio za džabu. Ne želim i ne smem da je otkrivam ovde, jer naši ljudi su takvi da im ne bi trebalo ni mjesec dana posle tog saznanja da budemo banovana zemlja za kupovinu na Book Depositoriju. Molim vas, razumite to. Ali zašto se ti ljutiš? Ovo je samo njegov poslovni plan, on je pametan, ostali su glupi. Pa gledaj, ovo je pohlepa koja nema meru i on je zaista truj podmukao. Samo što je Miksa uspio da bude i gori od ovog. Taj Discord server koji sam napravio, on je bio na njemu. Toliko je toksičan bio da je smešno. Pitaš lika za koliko prodaje određenu mangu, cena bude prevelika, logično, kažeš da nisi zainteresovan, kasnije te nazove siromašnim bednikom i preti ti da ćeš dobiti ban, jer si ga lažno naveo da si zainteresovan za mangu čiju cenu si samo želao da proveriš. Čisto da viš da li možeš priuštiti. Onda krene meni da govori šta da radim, kao da mi je gazda, kasnije mi čak i traži moderatora, kaže kako se ne ponaša više kao Scott, 10 minuta kasnije napiše klincu da mu je kolekcija dobra za potpalu. Uz to, javlja se ljudima da im kupi mange, samo da ne bi pokupio pošiljku koja bi se vratila i onda bi vlasnik morao da plati 4-5 dolara poštarinu i to samo zato što mu je ta osoba rekla da je preskup ili nešto tog tipa. Mislim, dobro, ovo je samo kretenski. Gde je ispao bednik, kad je shvatio da neće ići po njegu, napravi parazitsku verziju mog servera, znači celo ga prekopira i svakom članu pošalje poruku za njegov novi server. Lika bre nije mrzela 700 ljudi da smara, mislim, banovo sam ga, šta drugo. Ovo mi je neka razrada. A posljednji akt u kom on opet ulazi na manga zamenu sa 10. novim akauntom koji ga također nije mrzalo da pravi i raspravlja se sa ljudima koji mu smetaju, psovajući šta sve ne, pretećim batinama i opet pokušavajući da im proda mange. Znači nestaje. Ovo je liko za koje je maltene provjerano da ima više od 20 godina, preti deci kada bi mu ona odgovorila na pretnje, samo bi ispario kada shvati da ni njima nije ravan. Jedino što on sad može da kaže da mi je on uradio Nixaforu, ušao mi u glavu, izmanipulisao me da napravim ovaj video sad, dajući njemu reklamu. A
a ja na to imam da kažem, ovo su njegovi podaci na kupujem, prodajem i na Discordu, ako slučajno naletite na bilo što od ovoga, imajte na umu da je lik toliko smešan da skamuje strani sajt i uzima mange za džabe, opet mu nije dosta, nego će pokušati i kupce da odere za još veću cenu, iako ništa nije platio, ima problema sa ponašanjem, jako je toksičan, ali ne brinite se, neće vam doći na adresu jer ni to ne sme. Preporuka, zaobiđite ga kako god možete. Zašto ne treba kupovati od ovakvih majmuna i ako imate pare, jer pazite ovako, otvara se opet kompletno nov manga zamena 2.0 server koji će biti bolji, aktivniji od prošlog, najbitnije, besplatni VPN. Svaki član servera će imati opciju da proveri cene na sajtu koristeći našeg Discord bota, također kupiti mange po tim niskim cenama, bez da ste ikad u životu kupili VPN. Također ovih dana će biti manga giveaway stranih mangi koje sponzoriše Bajko, tako da vas očekujem što većom broju. Link servera se nalazi na vrhu opisa i u pinovanom komentaru, kao i ranije, glavni cilj servera je prodaja, kupovina, zamena i pričanje o mangama. Hvala vam što ste gledali ovaj video, uskoro sledi specijal za 25k i hvala vam puno na tome. A mi se čujemo u nekom narednom videu. Pozdrav!